Jedinstvo Bor 0-1, derbi 19, kola zone istog odlučen je na samom startu utakmice. U šestom minutu sporni momenat, jedinstvo je oštećeno za čist penal. Posle asistencije Miloševića, Petković šutira ka golu Borana, a Stamenković rukama zaustavlja loptu bez kazne za goste. Već u sledećem napadu jedna sumnjiva situacija na ivici 16 terca Novomalaca. Sudija Stanković iz Babušnice dosudio je slobodan udrad za goste, a kapiten Stanović iskoristio loše postavljan živi zid i uhvatio u raskoraku Đorđevića. 0-1. U prvom poluvremenu žestog tempo, velika borba na svakom delu terena bez mnogo pravih prilika. Najbolju za jedinstvo nije iskoristio Milošević. Umesto da asistira slobodnom Vaciću, on je šutirao, a golman Bora u 37. minutu zaustavio njegov udarac. U nastavku inicijativa jedinstva, ali bez pravih prilika. Gosti su uspešno branili svoju prednost, blistali su Štoperi, Stanojević i Radovanović. Čak su Borani imali i nekoliko prilika da udvostuče prednost, ali promene rezultata nije bilo. Ostalo jedinstvo Bor 0-1, kada se sve uzme u obzir zaslužena pobjeda gostujućeg tima prvo bi mojim momcima, a čitito bi poraženo ekipi, znači domaćinima na gostoprimstvu i na jedno izuzetno dobroj utakmici. Moje skoromno mišljenje je da je jedinstvo ne zasluže ovo mesto na kome se sad nalazi, da je među možda 3-4 najspremnije ekipi, vidi se znači, rad novog trenera I ja im želim svu sreću u nastavku prvenstva. Mi imamo svoj cilj, mladu ekipu, to su sve deca Bora i zajedno treniramo mladinci i prvi tim. Uspjeli smo da dobijemo derbi u kolom direktno u Negotin Hajduk Veljka i idemo dalje ka svom cilju. Pa dobra utakmica, kao što je njihov šest stručnog štaba rekao, dobra je bila utakmica, dve borbene ekipe po teškom terenu. Ja sam i rekao za Bor da Bor igra direktan futbal, imaju i dobar fond igrača. Mi se okrećemo utakmici u nedelji, dolazi nam isto jedan dobar protivnik, Tanasko Rajić, mi igramo futbal, koji bolje nek pobedi. U narednom kolu, u jedinstvu u gradskom derbiju, igra u Pirotu sa liderom prvenstva ekipom Tanas Korajića.